Ďakujem, mrľavio. Inko, kakav je vas post? Bolje mu je da vratu pognu, ja ću mu što radim. Dobro, ja legao kod vode, ne moram više mahiti. Daj mi tog smokija. I da, da ima duš povrat. Genijalje, prve maš uđe. Bilo je stotinu. Ne bi mogli popadati, morali bi na korak. Popolovi. Ovaj momčina Enija donije bacu, jel? Pa kakav ja, šta ja?